Otvoren je 46. Međunarodni sajam građevinarstva u Beogradu. Sajam je otvorio ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović, ocenivši da nema važnije manifestacije koja će pokazati ekonomski napredak i razvoj zemlje. Momirović je istakao da su za nama dve teške godine u kojima je građevinarstvo pokazalo da je sposobno da obezbedi stalan priliv investicija. Sam moto ovogodišnje manifestacije Budućnost u izgradnji najbolje govori o stanju duha i ambiciji koji svi iz ovog sektora imamo. Iza nas su dve teške godine, tokom kojih je građevinarstvo u Srbiji pokazalo da je sposobno da izdrži izazove i da zadrži visok nivo efikasnosti rada i ono što je najvažnije, da obezbedi stalan priliv investicija. Ovo je prilika da pogledamo šta je ono najbolje što ima da ponudi i domaća i strana građevinska struka, arhitekte, projektanti, da naučimo i usvojimo najmodernije, najprofesionalnije standarde planiranja, projektovanja i izgradnje. Mi ćemo kao predstavnici vlade Srbije učiniti sve da funkcionisanje sektora teče bez prepreka.